planira da napravi džinovski, megalomanski, stambeno-poslovni kompleks. Dakle, smisao njihove zamisli da pomerajući nasip 500 metara u koriku Dunava, oslobode 165 hektara građevinskog zemljišta i da ovde na obali Dunava grade stanove koji će naravno biti nemerljivo skuplji nego oni u drugim delovima. Ukoliko budemo imali problem sa poplavama, poplava neće uhvatiti samo Telep ili ne znam Adice, poplava će vrlo brzo stići i do Klise i mnogo dalje. I to nam zapravo govori da je užasno važno da svi ozbiljno shvatimo ovu temu, da je užasno važno da vidimo koji su načini da se borimo danas. Na svakom mestu gde se plovi bager, da kasapi, tamo gde truju, tamo gde motivaju vodu, imate prava da stavite barikade, pozovite struku, nije teško biti aktivista, nije teško baviti se ekologijom. Ali samo uz vas, ni uz koga više. Da se izborimo da
vlast radi u interesu građana, jer to do sada ne čini, želi da uništi ovaj grad, juri samo za profitom i uopšte ne vodi računa o interesu građana. Iako ova inicijativa zaista uspe da se izbori za svoj cilj, mislim da će Novi Sad pripadati građanima Novog Sada.